Poštovani gledaoci, veliki pozdrav od cele ekipe TV Slagalice. Dobro vi nama došli u 34. Slagalicu u 94. ciklusu i sada da vam predstavimo naše večerašnje takmičare. Već nekoliko dana se druži sa nama Miroslav Kičinja, večeras na poziciji plavog takmičara. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Dobro, hvala na pitanje. Do sada dve pobede, je li tako? Jel razmišljate već o tome kako će biti u četvrtfinalu ili još u ekranu? Ne, ne smem da razmišljam. Znači svaka epizoda nova za sebe. Bolje biti u trenutku, jel? Jest. Miroslave, mnogo sreće večeras. Hvala. Njegov protivnik, ujedno naš crveni takmičar je Marko Marković. Dobroveče i vama. Dobroveče. Jeste vi dobro? Odlično. Hoćete da nam se predstavite ukratko? Dolazim iz Kosovske Mitrovice. Imam suprugu i troje dece i ovim putem ih pozdravljam. I to su vaši najverniji navijači, tako? Da, i više danas posla i tako. Je li inače zajedno gledate Slagalicu? Pa, pratim joj svakodnevno. I ko je najbolji u vašoj porodici? Pa, ja. Vi. I kao predstavnik vaše porodice vi ste došli. I supruga, mi se dopunjavamo se. Dobro, znači da nju očekujemo u nekom narednom ciklusu? Moguće. Dobro. Ja vam želim mnogo sreće, izvolite. Vi ste naš crveni takmičar. Poštovani gledalci, upoznali ste naše večerašnje takmičare, zato odmah krećemo sa prvom igrom, naravno Slagalicom. Vreme je za slovo u igri Slagalica. Miroslave? Stop, stop, stop. Slova su č, o, j, nj, a, k, i, p, u, n, i, k. Vreme. Vreme nam je isteklo. Miroslave? 9. Marko, vi? Samo 5. Dobro, da čujemo Miroslava. Konjanički. Konjanički, je li tako? Da. Vaša je bila? Čokanj. Da vidimo našu reč. Ima 10 slova i to je reč pokajnički. Evo odmah drugog dela igre. Ovoga puta Marko bira. Izvolite. Stop. Markova slova su T, O. Stop. U, G. Stop. P, I. Stop. Stop. N, E. Stop. Stop. T, U. Stop. Stop. P, I. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo ko sada ima dužu reč. Osam. Osam, a vi? Sedam. Dobro, da vas čujemo, Marko. Utegnuti. Utegnuti, a vaša? Pognuti. A naša reč ima 50 slova i to je reč upotpuniti. Da vidimo ko će se bolje pokazati u drugoj igri. Igri Moj broj, a počinjete svakako vi, Miroslave. Izvolite. Stop, stop, broj koji se traži je 319, a možete računati uz pomoć brojeva 6, 1, 1, 9, 10 i 100. Vreme.
Vreme je isteklo i sada da vidimo ko je u prvoj igri moj broj došao do tačnog broja. Miroslave? Tačan broj, ali izgleda da sam pogrešio. Dobro, sad ćemo to da vidimo. Marko? 312. Da vas čujemo, Miroslave? Ne, pogrešio sam. Nemam broj. Odmah priznajte da ste pogrešili. Dobro. U tom slučaju dajemo šancu Marku. Otvorena zagrada. 9-6. Zatvorena zagrada. Puta 100. Plus 10, plus 1, plus 1. To je to, vama 10 poena. Mi smo do tačnog broja došli na ovaj način. U zagradi 100 podeljeno, otvorena je jedna zagrada, 6 manje 1, zatvorena prva zagrada, plus 9, zatvorena druga zagrada, puta u zagradi 10 plus 1. Idemo na drugi deo igre da vidimo koje brojeve u ovoj igri bira Marko. Izvolite. Stop. Stop. 262. Tražimo, možete koristiti brojeve. Stop. 5. Stop. 3. Stop. 8. Stop. 4. Stop. 15. Stop. I 75. Vreme. Vreme nam je isteklo. Imamo li tačan broj? Imamo. A vi? Nemamo. Dobro, izvolite, koji broj imate? 12. 12. U redu da čujemo. Marka, još jednom. 75 plus 15. Dobro. Puta 3. Plus minus 8. Minus 8. Da vidimo rezultat. To nije taj broj. Da čujemo vas, Miroslave. 8 plus 4. Ovo jeste broj koji ste prijavili, vama 10 poena. Mi smo do tačnog broja došli na ovaj način. U zagradi 75 plus 15, sve to puta 3 i minus 8. Dva poena razlike i posle prve i posle druge igre. Vreme za igru korak po korak da vidimo da li će se ta razlika povećati. Vaš prvi korak glasi. Jedan je Kafkin. Izvolite. Proces. Nije proces, Marko. Dalje. Idemo na drugi korak. Ima kapiju. Izvolite. Oran. Ne, već. Stub. Ne, evo koraka broj 3. Bio je popularan u srednjem veku. Miroslave. Rim. Ne, već. Advokat. Ne, evo koraka broj 4. Ima kule. Izvolite. Vavilon. Ne, već. Grad. Nije. Da olakšamo možda malo. U njemu su obitavali vitezovi. Izvolite. Dvorac. Ne. Zamak. Zamak. Zamak je pojam koji smo tražili. Poslednje dva koraka u ovoj igri su, a u ponekom i duhovi, i to je u stvari utvrđeni dvorac. Vreme je za vaš prvi korak. Jeste spremni, Marko? Da. Krećemo. Ta reč se često koristi u opisu polovnih automobila u oglasima. Šta kažete? Prodaje. Ne, već. Registracija. Ne, idemo dalje. Ima svoj zakon. Marko? Tržište. Ne, Miroslave. Dalje. Treći korak glasi, ima svoju legiju. Šta kažete? Možemo dalje? Stranac. Stranac, odlično. Da vidimo ostale korake, obično ima putne isprave, često uz njega ide epitet nepoznat, ako je u noći onda je evergreen i sinonim mu je tuđinac.
Evo naša četvrta igra, igre skočko, da vidimo prvu kombinaciju koju će nam reći Miroslav za danas. Herc, herc, karo, karo. Da vidim. Jedan pogođen. Herc i tri pika. Isto. Herc i tri trefa. Dva pogođena. Herc, tref, zvezda, zvezda. Zvezda, zvezda, tri pogođena, dva nisu na mestu. Herc, zvezda, tref, skočko. To je to, nađite i mesta. Herc, zvezda, skočko, tref. Da li je ovo naša prava kombinacija? Jeste. Vama poeni, Miroslave. Marko, red je da i vi osvojite neke poeni. Izvolite. Karo, karo, pik, pik. Jedan pogođen. Četiri karona. Ništa. Pik i tri trefa. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Tref, skočko, zvezda, pik. Isto. Tref, herc, pik, herc. Svi su tu, ali nijedan na mestu. Imate još jedan pokušaj. Herc. Dobro. Herc, herc, pik, tref. Za malo. Miroslave. Herc, tref, herc, pik. A naša je upravo ta, čini mi se. Jeste, vama poeni i u drugoj igri skočka. Počinjemo igru znanja i to danas ovim pitanjem. Koju englesku reč koristimo za ček kojim se plaćaju neke usluge? Tačan odgovor je voucher. Idemo na drugo. Kojom umetnošću se bavi Milan Cile Marinković? On se bavi slikarstvom. Pitanje broj 3 glasi: iz koje zemlje je poreklom fizičar Peter Higgs? Tačan odgovor iz Velike Britanije. Evo naredno pitanje. Kako je glasilo ime ruskog filozofa Berđajeva? Glasilo je Nikolaj. Peto glasi za danas. Protiv kojih tegoba se koriste lekovi antipiretici? Miroslave. Groznica. Šta vi kažete? Protiv disanja. Ne, protiv povišene telesne temperature. Evo šestog. Kojoj dinastiji je pripadao kralj Filip I. Lepi od Kastilje? Tačan odgovor je dinastiji Habsburga. Idemo dalje. Kako se zove crnogorski književnik Kilibarda? Izvolite, Miroslave. Milan. Novak. Idemo na osmo. Glavnu ulogu u filmu Striptiz Andrewa Bergmana igra glumica. Šta kaže Miroslav? Demi Moore. Tačno. Idemo na pretposlednje pitanje. U kojoj državi se nalazi grad Eindhoven? Šta kaže Miroslav? Holandiji. Tačno. I poslednje pitanje za danas, za naša takmičar, glasi: zimski turistički centar Borovec nalazi se u Sloveniji, Bugarskoj ili Austriji? Gde se nalazi, Miroslav? U Bugarskoj. Tačno. Poslednje igre za naše takmičare, a i za vas, dragi gledalci, su asocijacije. Počinjete polje. G4. G4, Blez. Pod G, Pascal. Tako je. A konačno?
konačno pritisak. Odlično, svaka čast. Rešenje kolone A živa, rešenje kolone B bar, rešenje kolone V atmosfera, konačno rešenje, kako je rekao Miroslav, pritisak, visina živinog stuba, bar, atmosfera i paskal su merne jedinice za pritisak. Otvorite i vi polje, sada možda će vam biti srećno kao Miroslavom. Nadamo se. A3. A3, samuraj. Pod A, mač. Ne, koje je vaše? A4. Vlašići. Pod A, zvezde. Ne, birate polje. B3. B3, sjaj. Kolona B, visoko, visoki. Ne, Miroslave? A2. Azot. Pod B, zvezda. Jeste, a konačno ili kolona A? Konačno crvena. Nije. Marko bira? V3. V3, mrs. Kolona V, mast. Ne, ko je vaše? A1. Nedelja. Nedelja, dalje. Azot, samuraj i Vlašići. Dalje. Možemo dalje, Marko? V4. Mantil. Dalje. Miroslav. V2. V2, očnjak. Pod B, zub. Ne. V. V1. Sneg. Belo pod dve kolona. Beli. Beli, zvezda, konačno. Ili možemo i dalje? Marko? Dalje. Idemo dalje. G4. Raj. Konačno, džin. Nije. G3. Birate vi, garnitura. Pod G, drvo, drveno. Ne. G2. Baja. Dalje. Birate vi. G1. Staklo. Komoda pod G. Komoda. Nije. Miroslave, šta vi kažete? Dalje. Hoćete vi da probate, Marko? Možda padalice. Ne. Padati. Ne. Koja va... Šta vi kažete? Gotovo isteklo. Gotovo isteklo, jeste. Rešenje kolone A7, rešenje kolone G bašta, konačno rešenje patuljak. Sedam patuljaka iz bajke o Snežani, vrsta zvezde beli patuljak i baštenski patuljak. Na kraju još ostaje da vidimo rezultat naših takmičara. Danas je Miroslav osvojio 120 poena, dok je Marko osvojio 36 poena. Marko, kako je bilo? Pa za prvi put, računajući tremu, odlično. Čestitao bi protivniku i želim mu do finala. I navijaćete za njega, ali tako? Baš ovo... je kvalitetan i jak. Ovo je poklon za vas. Od Vulkan izdavaštva dobijate knjigu Kulturno blago sveta u 1000 slika. Hvala. Pozdravite svoju porodicu i Kosovsku Mitrovicu. Hvala. Sve najbolje. Hvala. Čestitam. Još jedna pobjeda za vas. Polako, ali sigurno ste se bližite četvrtfinalu. Pa jeste, čini mi se da mi malo pala koncentracija večeras. I da iskren budem, iskoristio sam neke slabosti koje je ispoljio moj protivnik, prouzrokovane tremom, očigledno. Inače, da toga nije bilo, verovatno bi me pobedio. Divno je što ste vi skromni. To je jedna lepa vrlina. Ja vam želim sve najbolje. Vidimo se već sutra. Eto, to je bilo sve od ekipe TV Slagalice, samo za večeras. Poštovani gledoci, mi znamo da nas vi pratite svake večeri i mnogo vam hvala na tome. Ali ukoliko ste slučajno propustili neku epizodu Slagalice, možete nas pogledati na našem YouTube kanalu. A mi smo tu samo zbog vas već sutra. Prijatelj!